Poštovani, dobrodošli na portal Happy TV RS. Kako ste? Pa dobro, kao je vreme. Sad je sunčano vreme. Kad je ono što bi moji južnjaci rekli, šućmurasto, tako sam i ja. Danas je lep dan. Ovako, mislili smo da porazgovaramo sa vama o gorućim temama, pa evo počet ćemo. 29. aprila u Berlinu Francuska i Nemačka predstavit će plan za sporazum Beograda i Prištine. Treba li uopšte imati velika očekivanja iz berlinskog susreta? Mi još ne znamo šta je pripremljeno od strane tog dvojca Pariz-Berlin. Evidentno je da Nemačka i Francuska u nastojanju da kreiraju jednu novu Evropsku uniju, da je reorganizaju, da je učine mnogo samostalnijom, prevashodno u odnosu na Sjedinjene Američke Države, da je nekako drugačije politički urede, da uspostave čvršću ekonomsku vojnu saradnju i da se nametnu kao jedan snažan činilac na međunarodnoj sceni, žele da upravo aktiviranjem na rešavanju kosmetskog problema izađu na međunarodnu scenu i pokažu da imamo sada jedan novi činilac u Evropi koji ne može da se zaobilazi. To znači da je Evropska unija kao organizacija ipak sada u drugom planu na ovom sastanku. Nedostaje nam stav Sjedinjenih Američkih Država da vidimo da li je akcija Berlina i Pariza usklađena sa Vašingtonom ili ona ide paralelno sa diplomatijom koju sprovodi Vašington, ali još ne možemo da znamo šta je to pripremljeno. Čuli smo izjave nekih nemačkih zvaničnika da će oni pokušati da resetuju dijalog između Beograda i Prištine koji je već duže vreme u zastoju. Štampa govori o tome da je navodno pripremljen neki predlog konačnog rešenja. Ako je to zaista tako, onda će on verovatno biti prezentovan stranama koje će učestvovati na sastanku, mada ja mislim da smo daleko od toga. U svakom slučaju, vidjet ćemo da li Nemačka i Francuska sada imaju identične stavove, na primjer po pitanju ideje razgraničenja, ali ovo što se u medijima špekuliše o nekakvom dvostrukom suverenitetu, to nije ništa drugo nego upravo ta ideja o razgraničenju. Dakle, ja nemam velika očekivanja od tog sastanka u Berlinu, ali možda mogu da budu stvoreni uslovi da se sa mrtve tačke ipak krene. A ti uslovi su da Priština ukine takse, da nikako početna osnova za razgovor ne može da bude platforma koju Priština svojila, ona ne ostavlja prostor za razgovor i mislim da će Beograd morati da insistira na tome da se prestane sa zveckanjem oružjem od strane Prištine, zastrašivanjem i pretnjama nekakvim vojnim akcijama protiv srpskog naroda na severu Kosova, pa tek onda da se nastave razgovori. Ako Nemačka i Francuska misle da iskoriste taj sastanak da bi se izvršio pritisak na Srbiju da prizna ovakvu samoproglašenu državu, onda je to gubljenje vremena. Pozicija Velike Britanije, Nemačke, Rusije i Kine u Kosovu je jasna. Kakva je pozicija Vašingtona i da li se ona razlikuje od ostalih? Pa i jasne su pozicije svih ovih zemalja. Francuska je čas protiv ideje o razgraničenju, čas joj je i ta ideja nekako prihvatljiva. Nemačka je izrazito protiv i ona bi žela da nanese maksimalnu štetu Srbiji i srpskim interesima. Sjedinjene Američke Države još uvek imaju stav da treba se postigne kompromisno rešenje koje će biti u interesu obe strane. To stoji u pismu koju je uputio američki predsednik Trump. Na osnovu tog pisma su Amerikanci napravili nekoliko krugova intenzivne diplomatije u regionu i oni još nisu odustali od tog stava. Dakle, izgleda da je još uvek ta njihova ponuda na stolu da se postigne kompromisno rešenje, ali s druge strane nisu ništa uradili, a svakako imaju dovoljno moći da realizuju ukidanje taksi. I onda se postavlja pitanje da li su Amerikanci odustali sada od te mogućnosti da se postigne kompromisno rešenje, zato što nisu naterali Prištinu da se ukinu takse. Dakle, pozicije koliko god izgledale jasne tih vodećih zemalja, u neku ruku otvaraju neke dileme koje celu situaciju dosta komplikuju. Zato mislim da se približavamo razrešenju te faze koja je puna nedoumica. I da vidimo ko je na kojim pozicijama, pa da bismo znali šta dalje da radimo.
šta se krije iz odluke Prištine da raspiše lokalne izbore na severu Kosova? Pokušaj da se poništi i briselski sporazum u onom delu koji se odnosi na lokalne izbore, da se poništi izborna volja ogromne većine Srba na prošlim lokalnim izborima i da Priština stvori uslove za izazivanje i pojačavanje postojećih tenzija, ali i uslove za eventualnu intervenciju specijalnim jedinicama ako bi tokom izbora ili posle izbora došlo do nekih trvenja, sukoba, do nekih blokiranja, recimo opštine ili nešto, da oni to iskoriste kao povod za nekakvu intervenciju, da jednostavno upadnu na sever i tamo na ključnim mestima ostanu malo duže. Dakle, oni su hteli da iz igre izbace Srpsku listu, koja deluje čvrsto u koordinaciji sa Beogradom, što je dobro, jedinstvena je, i da na mesto Srpske liste ubace neke pojedince, Srbe koji su podobni i koji više vode računa o interesima Prištine i Albanaca nego o interesima sostavnog naroda. A ukoliko bi se desilo da takozvana vojska Kosova uđe na sever, a KFOR to ne zaustavi, kako će Beograd reagovati? Potrebno je sve učiniti da do toga ne dođe. Mi zato i upozoravamo da Priština mora da prestane sa tim provokativnim aktivnostima, sa pripremama, sa uvežbavanjem nekakvih vojnih akcija na severu Kosova, što bi značilo sigurno sukob sa srpskim narodom i pokušaj dovršavanja etničkog čišćenja. I smatramo da postoji dovoljno jak mehanizam da se izvrši od strane vodećih zapadnih zemalja, a i same Evropske unije i Ujedinjenih nacija, pritisak na Prištinu da ne preduzima takve akcije, ali je sigurno da će se srpski narod suprotstaviti eventualnim takvim akcijama i tražimo od KFOR-a da on ispuni mandat koji ima. To znači da garantuje bezbednost svima na Kosovu i Metohiji, posebno onima koji su najugroženiji. Najugroženiji je svakako srpski narod i to najviše Srbi koji žive na severu Kosova. Dakle, mi zahtevamo i očekujemo da će KFOR uspeti da spreči eventualne takve akcije. Dobijamo potvrde od komandanata KFOR-a da su oni spremni da zaustave bilo kakve akcije, da nema navodno opasnosti, odnosno informacije koje bi ukazivale da Albanci spremaju takve aktivnosti. I to bi trebalo da bude neka vrsta garancije da se neće desiti ovo što ste me pitali. Međutim, Srbija je poslala i drugu poruku, ne da bi pretila, već da bi preventivno delovala i upozorila da u slučaju da se Albanci odluče za neko masovno nasilje na Srbima na severu, a KFOR ne bude u stanju ili ne bude hteo da ih zaustavi u tome, da Srbija jednostavno neće sedeti skrštenih ruku i gledati kako strada naš narod na severu Kosova, već ćemo iskoristiti kapacitete koje država ima da zaštitimo naš narod. I to je naše potpuno legitimno pravo. Hvala puno na izvinjenju. Hvala vam.